Pozdrav ljudi, ovdje Luka. Danas je sa mnom Stefan. Znači Serbian Skavad. Da, on ima svoj kanal i danas ćemo raditi nešto novo na ovom kanalu. U stvari prvi video. Da, prvi video. Ovo će biti prva stvar koju ćemo snimiti. Try not to laugh challenge. Znači, ovog puta nećemo raditi onako challenge sa vodom, kao što ste vi navikli da gledate možda. Radit ćemo običan. Ali, da. Jednom kada budem lijep dan, mi ćemo izaći napolje da se malo prskamo. Da, radit ćemo crossbar challenge i tako to, misli iz fudbala. Da, i radit ćemo isto ovaj challenge. I ajmo u video. Ajmo prvo da pogledamo ovaj, pre 2 dana je izašao. Taj sa nekom debelom ženom. Pa joj, brate, kako izgleda. Pa oba dvojice idemo. Kako bo dvojica Okej, Viberu, beži tamo. Kod nađe sad Viber. Gde nađe sad Viber da nam pokazuje? Ja ne mogu da sam nasmijeti. Da je pao, rade mili. Šta je ovo? Bam! Nokaut! Kombo! Uvati on. Aju. Watch your profanity. Fatality! Bravo! O, ne, ovo će da bude dobro, ovo će biti dobro. Op! Aju. Oh moj Bog. Oj! Oj, oj. Oh. You don't have a boyfriend. I do have my boyfriend. You don't have a boyfriend. Get it, Kaiser! Quickly. Oh! Stoji jedne mentas. Aha. Oj, znamo. Because why? Znam, gleda sam taj klip. I odoše. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle. O. You already hit it. Do you want to build a snowman? To give her a taste of lemon juice. Za sada Luka gubi zato što... Ne igramo tako, nego ovo je samo zbog zabave. Možeš se smijati slobodno. Nope. A ne, pogledaj ovo, znam. Znam to. Gleda smo Luka te neke klipove. Da, moramo da nađemo neki novi koji nije ni on gledao. Gleda smo to, ne stavno. Evo nije. Evo da. Čekaj. Idemo mi da nađemo neki novi video.
A, bio nam se isključio facecam. Nije, evo ga i dalje tu. Pa ne, ali bio je dok smo u videu. Dobro, to ide bili. samo na sekundu, okej. Jesi gledao ovaj? Ja. I ja sam. Jesi ovaj? Nećem to. Hoćemo. Ne, bro. Jesi ovaj? Hoću taj smač. Ajde, ovaj ćemo. Ima neki video kada je dečak upao u WC šolju. Ajde. I zaglavio se. Šta, neki hor? Ne. Progota. Nije, nego ga je on vukao da bi on uzeo loptu. Ajoj, vidi. Ajoj, nasuko sam se. Majko! Opa. Fight. Gdje si, maco? O, nokaut! Bamba! Nokaut! What? What the fuck? Ekstra. Ovo više nije... Good morning, dobro jutro. Ovo je manje smiješno nego što je ekstra. What the fuck? Šta je ovo? To je pas tamo. Nije to pas, to je bio, mislim, puma ili nešto, petinski tigar. Ne, planinski Ma ne, ono lav, sada se planinski Dedom lav. Mrazom, brate. A, to nije bio pas. Šta je to bilo? Ne znam, neko malo beba. Ima ruke, svido. Ima. What's up, Mambo Rambo? Wear that bit with all that ammo. Ride me like a camel, she get dirty in no camos. Dobro ženska. Jebot, šta je ovo? O moj bože! Bez dlaka mačka. What the fuck? Fight bez jedne noge. O bože! Kako čak ima 3 ruke? Nema 3 ruke, 2 je držao u 2, a jednom je samo stavio u usta. O moj bože, opet ovo. Always wanted to fuck that bitch. Oh, knockout. Ne, a nije ga pogodila, bukvalno, samo smo pomerili. Vidi. What the hell? Šta? Šta? Skoči. What the? Kako su mu stavili patike? Pa šta, i muđa je snimio kako mu pas igra. Šta? Speak. Pa sam ne. Who's your best friend? Who's your best friend? Who's your best friend? Така i muđa. Aha. Držao se da mu naplatim, gospodine. Znam što je za ga. Gledao je. Ovo nije za vaš rekrat. Ne gledaj to. Ne gledaj to. Ovo je alo, bro, mi ne možemo da vidimo. Oj. Quincy, are you ready to go to California next week? Give me a woohoo! Yeah! He's doing. Wanna play hide and seek? You hide first. Luka, znaš da postoji pas koji priča 8 jezika? Kako? Vidi ih. Tako ti segne šah, kako ja imam. Kad je bio kod nas dečija nedelja, pa kad smo mi igrali šah, ja sam tako isto sve razbaču. What?
zar mi srednji, mrš. Ljudi, mislim da ćemo pogledati još par videa i da će to biti to za ovu epizodu. Ne ovako bukvalno videa, nego ovakvih. Nećemo pogledati sve ovaj zato što bit će predugačak video. Možda pogledamo još 5-6 i to će biti to. To, brate, konj i O moj Bože! konj i pas se drkaju. You're not happy? No. What? To je tigar. On govori bukvalno... Ok ljudi, ovo će biti zadnji video. Izvinite, neko me zove. Ok, nema. Začekajte samo da joj odgovorim. Ne znam šta se desilo. Izvinite. Ne znam šta se dešava. Sačekajte samo da joj govorim. Evo je ovo. Ljudi, ovo će biti to za ovaj video. Nadam se da vam se svidjelo i pozdrav!